Eto, dobila sam malu picu. A kod mene srednja, normalna pica. Devojke, ja sam dobila ogromnu picu. Pa, ja prva počinjem. Brzo ću pojesti ovu bebicu. Ali barem se sigurno neću isprljati. Ovdje ima samo par zaloga. Nastavljeni. Jao, tačno. Zagledala sam se u tebe i pala mi je na pamet super ideja. Sad ću iseći svoju picu, ali ne na trouglove. To je previše dosadno. Želim spiralnu picu. Da li je neko ikada jeo ovako? Naravno da ne, jer je to moja autorska metoda. Ovo je vrlo brz način da pojedete picu. Jesti trouglove više nije moderno. To je to, Nancy, sad ti. I ja sam smislila nešto zanimljivo. Poređat ću sva pačeta pice jedan na drugi. Onda ću dobiti picu tortu. Gotovo. Sada mogu uživati u ukusu. Devojke, pizza je ekstra. Samo što ću je baš dugo jesti. Hoćete me sačekati? Jill, imam ideju. Nancy, hajde, možeš ti to? Ti si borac, Nancy, ne odustaj. Hajde. Da, ja sam borac. Moći ću da pojedem sve. To, pojela sam. Da, Jill, pomogli smo joj. Nancy, svaka čast. Ja opet sam dobila malu hranu. A kod mene je velika lizalica. Pogledaj moju, to se zove velika lizalica. A Jill, kakva je to mrvica u tvojim rukama? To nije mrvica, to je moja lizalica. Dobro, neka je mala, ali i dalje je ukusna. Hej, vidi Jill, ona jede prazan štapić. I šta se smete? Joj, nema više, a tek sam počela. Nancy, sad ti. Jao, tačno. Sad ću je otvoriti. Brzo i lako. Jao, Annie, izvini. Dakle, gdje sam stala? Kako ukusno. Pitam se, kad će se završiti? O, imam ideju. Šta, čaša? Da. Potrebno je samo malo dodati vatre. Devojke, sad će biti vruće. I evo, moja velika lizalica se pretvara u slatko piće. Probat ću. Nikad nisam probala lizalicu u tečnom stanju. To je čak i bolje nego obična lizalica. Nancy, pazi šta radiš. Pored tebe se plašim za svoj život. Previše pričaš, Annie. Bolje jedi svoju lizalicu. Tačno, jedva čekam da je probam. Jao, kako je teška. Devojke, ne mogu je podići. Pomozite mi. Vuci. Ne mogu više. Ovdje je potreban ili neki gigant, ili čekić. Devojke, pazite se. Sad će ova lizalica dobiti batine. Eto ti. Još nekoliko udaraca. Sigurno će se razbiti. Ostalo još malo. Hajde. Eto, lizalica se raspala. Znala sam da neće izdržati moje udarce čekića. Sad ću probati. Prelepo. Hoću još. Ostalo je sasvim malo. Poješću sve mrvice. O ne, dobila sam najmanju flašicu kole na svetu. A kod mene napokon normalna porcija. Zadovoljna sam. Pogledajte ovdje. Blago meni. Jo, Nancy. Jadna ti, nemaš sreće. Ne slušaj, flašice. Ti si najslađa na svijetu. I sigurno si najukusnija. Da, znala sam. Prelepo, želim još. Što? Nema više? Ne brini, Nancy, imam ja kolu. Nastavit ću da pijem umjesto tebe. O, da, to je ludo ukusno. Čekajte, ima još na dnu. To je najlepši deo. Moram pojesti sve. Joj, moj prst. Zaglavio se. Sad ću ti pomoći. Hajde, izlazi. Nancy,
Sad ću sve uraditi. Treba nam ulja. Dođi kod mene, prstiću. Spasit ću te. Tako je. Eto, sad ga možeš izvući. Eto ga. Nema na čemu. Eni, sad ti. Sad ću. Otvaram. Jao, opet teško. Zašto je sve veliko uvek tako teško? Ali to je super ukusno. Devojke, ne želim da se hvalim, ali to je predobro. En, malo si se umazala. Šta kažeš? A, to? Ma nema veze, sad ću to sve polizati. Opet imam najmanju čokoladicu. A meni će i ovo biti dovoljno, super. Devojke, pogledajte koliku čokoladu sam ja dobila. Ogromne. O, imam ideju. Za malu čokoladu mi treba mala kuhinja. Treba mi mala šerpa. Stavit ću je na šporet. Mali šporet, naravno. A unutra ću ubaciti svoju čokoladu. I naravno, dodat ću mleko. Uključujem šporet i čekam. O, počela da se topi, super. Napravila sam toplu čokoladu. Sipat ću je u malu čašu. To je tako slatko. Čak mi je žao da probam to, ali ipak hoću. O da, ukusno. Ja sam završila. Ko je sljedeći? O, ja ću. Oslobađam čokoladu od viška i grizem. Šta može biti bolje od takvog načina? Eto, završila sam. Što nije u redu? A dugo nisam jela čokoladu, poželela sam je. A kako ja da pojedem svoju čokoladu? O, ideja. Devojke, gledajte pažljivo. Trik. Wow, bez omota je još lepša. Počinjem. Skupila sam svu svoju snagu da bih što bolje izmrvila ovu veliku čokoladu. Nancy, pa ti si kao Hulk. Jel vidite ove ruke? Oni će sada stvoriti umetnost. Eto, čokoladna kućica. A sad je vreme za degustaciju. To je prelepo. O, ideja. Gledajte, u kući sam. Ovaj krov je baš ukusan. Devojke, ne gledajte me tako. To je moja čokolada. Sama ću je pojesti. Juj, a zidovi su baš teški. Ali ukus je ekstra. Ostalo je sasvim malo. I posljednje pače. Gotovo, završila sam. Da, konačno mi se posrećilo. Veliki Oreo kolač, cool. Wow, blago tebi. A mi nismo imali sreće. Ja sam dobila najmanji kolač. U redu, sad ću ga probati. Prvo ga moramo kupati u mleku. Probat ću. Jao, divno. O, ostalo mi je mleko. Popit ću ga. Devojke, za vašu lepotu. O, mleka ima baš puno. Popit ću sve. Baš je ukusno. Šta je? Ko je sljedeći? Nancy, hajde. O, tačno. I ja sam na redu. Kakav miris. A kakav je ukus? Divan. Oreo bez mleka nije pravi Oreo. Kapetan Oreo kreće u daleku mlečnu plovidbu. O ne, kapetan Oreo se izgubio u mlečnom okeanu. Naći ću te. Hej, šta ti je? Joj. A evo kapetana Oreo. Ipak ću vas pojesti. Nećete pobeći od mene. Da, završila sam. Jill, ostala si samo ti. Da, znam. Ali ova čaša mleka je premala. Okej, ipak vredi pokušati. Ups, nešto nije u redu. Jill, čaša je premala. Nema veze, imam ideju. Samo ću sipati mleko na kolač i to je to. A sad mogu probati. O da, devojke, to je ukusno čak i bez mleka. A šta je unutra? Pridrži to en. Najukusniji deo je punjenje, a ja imam ga 100 puta više nego vi. Obožavam Oreo. Da, oduševljena sam. Ne mogu da stanem. Izgleda da je to to. Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga.
Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek-delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek-delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, a Miloše, a ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek-dela. Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć brenera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobjeda nije bitna, draga. Wow, a prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow, ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka, čestitam. To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu. Jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete, ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim, daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. A dakle, vreme je da skuvam svoje višle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjem. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa. Žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno.
Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo višlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. Ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne višle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, Prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Dakle, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo. To je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. Tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. Evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. Malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklajbijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mlijeko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. Kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovde. Smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svetlo? Jel se plašite mraka? Šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smešno. Pažnja, predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim
Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. I love you. Ovo je bakin koktel. Sad ću ga probati. Pa, nije nešto. Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. Da, hvala svima. Ja volim lizalicu. I ja, posebno kad ih je 10. Oho, što ste dobili tako malo? A gledajte koliko je kod mene. Ha. A Wednesday, ti počinješ. Hajde. Kako skinuti ovaj omot? Skidaj se. Marš odavde. Hoćete mi pomoći? A ne mogu ni ja. Mike, hoćeš joj pomoći? Hajde. Lako. Ne, drugi put. Izvini, Wednesday, ne možemo ništa. Stvar, dođi. Reši to, molim te. Bravo. Dalje ću sama. O, da, to je bilo ukusno. Dakle, ja sam završila. Ko je sledeći? Sad sam ja na redu, konačno. Wow, ove lizalice su tako slatke. Imam jednu genijalnu ideju. Sad ću da vam pokažem. Stavit ću lizalicu u kesu, a zatim izlupati. Mike, šta ti je? Je li to neki novi lifehack? Tako je, bako. Napravio sam slatke mrvice. O, da. A sad ću močiti moju lizalicu ove mrve. Pogledajte, tako je postalo još ukusnije. Oduševljen sam. A sad ću pojesti ove mrve. O, da. Blago meni. Oh my god! Bako, hajde, sad ti šta sediš? Da, upravo si, unuče. Ali odakle početi? Šta je? Šta će ti, usisivač? Ajoj! Kakvu smešnu frizuru ima baka. Izvinjavam se. Ne smete se šaliti sa bakom. To nije lepo. Ali samo sam hteo da ti pomognem. Eto vidi. Jo, šta je to bilo? Nikakvog smeća ovde. Izvinjavam se, nisam hteo. Hvala, unuče. Lizalica je baš ukusna. Treba probati ostale. Da. Stavit ću u usta što više lizalica. Hoću ja. Ti si već pojeo svoje. Sad je vreme da baka proba svoje divne lizalice. Izgleda da su mi se zaglavile ustima. Mike, pomozi mi brže, molim te. Preklinjam te. Ne ljuti se. Hajde, sad ću. Ups, izgleda da sam preterao. Oh my god. Tako je, a vilica mi još treba. Sve u redu. Ješću po jednu lizalicu. Baš su ukusne. Da, poješću svaku. I posljednja. Bravo, bako. Svaka ti čast. Da, možemo ići dalje. Šta, samo jedno kukuruzno zrno? Je li to neka šala? Opa, a baka ima 7, 8, 9, 10 zrna. Jao, mamice. Da, kod mene je prava porcija. Stani, Mike. Čekaj, imamo red. Ups, zaboravio sam, izvinite. Prvo Wednesday. Dobro,
Jao, ne mogu zagristi ovo zrno. Baš je tvrdo. Jao, šta to radiš, draga? Mamice! To je vatra! Šta će ti? Želim da ugrejem zrno. Eto, napravila sam kokicu. Divno. Sad ću je probati. Gasim vatru! Bako, to nije bilo obavezno. Samo sam se brinula o tebi. Hajde, sad je vaš red. Gde je moja pegla? Kako sam lepa. Jo, izgleda da je pegla vruća, znači mogu početi da pravim kokice. Da, tako je. Treba malo sačekati. Gledajte, sada mogu probati svoje ukusne vruće kokice. Baš su lepe. O, super, Bako. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. Dobro, i ja imam ideju kako brzo spremiti kokice. Oh my. Tačnije, imam specijalni aparat za kokice. Da, sipat ću sva zrna unutra. I sad čekati. O, da, gledajte koliko kokica imam. O, baš su ukusne, to je divno. Sipat ću sve. Ne, Mike, ne radi to. Nemoj sipati sve, aparat će se slomiti. Ma daj, Bako. Jao, izgleda da si bila u pravu. Ajoj, mamice. Napravio si nam vatromet od kokica. Ali pogledajte koliko kokica sada imamo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za sve. Prestani. O, je li to žvaka? Jedna žvaka je dobro, a 10 još bolje. Oho, jeste nekad vidjeli toliku kulu od žvaka? Ne mogu da verujem. Bako, počni brže. Hajde, gladna sam. Da, samo da otvorim pakovanje. O, kako lepa žvakica. Sviđa mi se. Wednesday, možeš početi da jedeš. Ne, vi još niste završili. Jao da, nisam primetila. Eto. A sada gledajte, baka će naduvati balon. I... ups. Žao mi je. Hajde, završila sam. Prvo ću otvoriti svako pakovanje. Da, tako je. A sad ću napraviti jednu veliku žvaku. Razvaljati je. I napraviti nudle. Gledajte kako sladak aparat imam za to. Odlično. A sada ubacujem. I okrećem ručicu. O da, odlično mi ide. Wow, gledaj, Mike. Vidi kako je dobro smislilo Wednesday. Svaka joj čast. I krava je baš smešna. To je to. Moja slatka pasta je spremna. I jedva čekam da je probam. O da, to je zaista slatko. Wow, nisam ni samo očekivala da će ispasti tako ukusno. Sviđa mi se. Da, sad je more da jedem žvaku. Jao, moja kula je pala. Kakva šteta. Ali nema veze. Jedva čekam da probam. Wow, to je zaista ukusno. A sad ću napraviti balon. Gledajte. O da, baš je dobar. Ali treba napraviti još veći. Da, drugi, treći. Cool, mogu se igrati sa njima. O, Mike, svaka ti čast. Da, Bako. I dobio sam super ideju. Od ovih balona mogu napraviti kulu. Mada kakvu kulu? Celu kuću od žvaka. Da, odlično mi ide. Oh my. Tako, još malo. I gotovo. Šta? Jao, izgleda da polećem. U pomoć!
Eci, peci, pec. Ti si prva. Odlično. Hajde da vidimo šta je tamo. Mamice, to su bubašvabe. Jao, plašim se. Čekaj, jesu sigurno prave? Ne pomeraju se. To je čudno. Sve jasno. Čokoladne su. Da, super. Julie, gledaj. Sklonite od mene. Ma ne boj se, to je samo čokolada. I baš je ukusna. Sviđa mi se. Jao, mamice, šta radi? Julie se plaši, pa neke. A ja ću rado probati svoje divne bubašvabice. O, da, poješću sve to. Blago meni. Sanjala sam da Nicole jede bubašvabe. Mamice, to nije bio san. Veoma ukusno. Nije mi dobro. Ma daj, kukavice. Hajde, sad je tvoj red. Skidaj pokopac. Dobro, sad ću. O ne, opet bubašvabe. Sklonite to od mene. Plašim se. Tvoje bubašvabe su prave i moraš ih pojesti. Žao mi je. O ne, kako se plašim. Da li se ujedaju? Bože, Nicole, bubašvaba ti je na glavi. Šta? Reci da se šališ? Jao. Jesam li je skinula? Gledaj, evo je. Na meni. Ne mrdaj, sad ću. Eto ti. Mamice, gde su? Da li ih vidiš? Sad ćemo da vidimo. Eno je na stolu. Dobro, sad ću je pojesti. Dobrodošli u naš novi izazov. Mogu li ja početi? Wow, dobila sam kameru. Kako super. Julie, daj da te slikam. Osme. I... Da, vidim te. Gotovo. Wow, kako super. Evo tvoje slike. Kako si smešna. Hej, prestani da se smeješ, daj mi da vidim. Što? Ne sviđa mi se. O, ideja. Nicole, hajde zajedno da se slikamo. Dok ona ne vidi, stavit ću masku i uplašiti je. Gotovo, hajde da vidimo. Šta? Mamice, ko je to? Haha, to je bilo jako smešno. Ti nisi normalna, hajde skidaj pokopac. Opa, ja imam kameru. Super. Čekajte, samo što moje kamere miriše baš slatko. Jasno, moje kamere, čokoladna. Jao, slučajno sam slikala tanjir i postao je čokoladni, nevjerovatno. Cool, sad ću ga probati. To je prelepo, jako mi se sviđa. Što? Blago tebi? Daj meni, molim te. Što? Pa ne, nema šanse. Poješću to za sekund. Baš si bezobrazna. Ali imaš kameru? Hej, daj mi! Kome kažem, vrati mi! Wow, samo pogledaj. Naš sto je sada od čokolade. Super! Hajde da ga probamo. Prelepo. Da, jako ukusno. Mogu li ja biti prva? Super. Ovo, to je čarobna lampa. Vidi, Julie. Pitam se šta će biti ako je potrljam. Sad ćemo da vidimo. Gde je Jean? Wow, unutra su bombone. Cool. O da, to je
prelepo. Jako mi se sviđa. Nikol, hoćeš mi dati malo, molim te? No. Ne, imaš svoju porciju. Hajde, jedi. Pa dobro. O, kod mene je prava lampa, to je još bolje. Znači da je unutra Jean. Hajde, Jean, izlazi. Čekam te. Oho, šta se dešava? Neverovatno. Ćao, devojke, ja sam Jean. Možete zamisliti 3 želje. Hej, halo, zamislite želje, kome kažem? O, da, sad ću. Želim čokoladnu lampu, kao kod Nikol. Jel može? Šta? Biće urađeno. Ja, gdje je nestao? Ej, Jean, vrati se. Gdje je moja čokolada? Jesi me prevario? Jo, šta je to? Wow! Koliko bombona! To je neverovatno! Ha, prava slatka kiša! Baš su ukusne! Što? Šteta što nemam više bombona. Ne diraj moje bombone, moje su! Ti mi nisi dala, neću ni ja tebi! O, čekajte. Zaboravila sam da je moja lampa također jestiva. Super! O, da. Sad sam zadovoljna. Hajde zajedno da otvorimo. 3, 2, O ne, ljuta paprika! 2, 1 i otvaramo. Oh my god! O ne, mamice, nemam sreće. Šta? Opet paprika! Hajde, ti prva! Ne ti. Ne ti! Papir, kamen, makaze. Da, ja sam pobedila, znači ti počinješ. Jo. Uopšte neću da jedam to. Što? Čekajte, moja paprika je čokoladna. Super! Šta, ozbiljno? Da, vidi, unutra je čokolada. Super. Da, to je prelepo. Eto, ja sam sve pojela. Sad je tvoj red. Hajde. O, ja volim čokoladu. Super. Njam, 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 njam. Čekajte, samo ne to. Mama mia, imam požar u ustima. Spašavajte se ko može. Moram te hitno odvesti u kuhinju. Ajde, još malo. Evo frižidera. Kakvo olakšanje. O, da. Jao, a sad mi postaje hladno. Gotovo, dosta mi je. Nikol, hvala. Izvini, malo sam preterala. Hajde, ti otvaraš. Dobro. Wow, kako slatka kuca. Divne. Julie, slikaj nas, molim te. Izvoli. Hajde. Reci sir. Da, tako je. Ispalo je super. Hoćeš da vidiš? Wow, baš ti hvala. A sada ti. I ja sam dobila kucu. Ćao, druže. Hoćeš koščicu? Svidet će ti se. Čudno. Nisi gladan? Hoćeš možda da se igramo? Hajde, hvataj. Hajde, trči. A kako ti se sviđa moja patkica? Poklanjam ti. Hajde, grizi je. Hajde, reci mi nešto. Moje kuće je baš tužno. Stanite, a zašto miriše tako slatko? Sve jasno, to je čokolada. Kako odmah nisam primetila. Prelepo. Hoću još i još. Mamice, ne gledaj to. Zla Julie jede kucu. Stani, gdje ćeš? O ne, uplašila si ga. Šta? Jao, žao mi je.
Vidi, Nikol, ja otvaram. O ne, ja imam kakicu na tanjiru i dosadne mušice su tu. Treba hitno pozvati profesionalca. Halo, hitno dođite, imamo problem. Da, čekam. Izvolite, gospođice. Sve spremno. Šta treba skloniti? Aha, razumeo sam vas. Trenutak, izvadit ću specijalnu kesu za kake. Gotovo. Sad je sve u redu. Doviđenja. Vidimo se. Da, hvala. Doviđenja. Nikol, sad ti. Šta? O ne, opet kaka. Šta da radim? Želim ti sreću. Mamice. O, čekajte, možda to nije prava kakica? Da, to je čokolada. Blago meni. Prelepo. Pa, nisam sigurna. Ne mogu da gledam kako jedeš to. Ne moraš. A bitno je da je čokolada jako ukusna. Oduševljena sam. O, ne mogu. Idem ja. Divno.